Različita od svoje slavne prethodnice koja je na daskama živela bezmalo pola veka, predstava Buba u uhu Teatra 5 iz Beograda ipak je po nečemu bila ista, po salvama smeha koje je izazivala u publici. Odgovornost je igrati Bubu u uhu. Naravno, ali mi smo skloni tome da preuzimamo takve odgovornosti i dosta velikih naslova koristimo da bismo upotpunili repertoar i nekako nam ide, baš je rečeno da smo onako, da čuvamo klasiku i uživamo, ja se lično ponosim tim. Iako na prvi pogled sve izgleda lako i zabavno, vodvilj je izuzetno zahtevan, kažu glumci. Vodvilj kao žanr je jedan od fizički i tehnički najzahtevnijih zato što podrazumeva gotovo neprestano jurcanje po sceni, ali sve to mora da bude opet usklađeno, sve mora da bude matematički precizno tempirano, što je najbitnije. I ja sam inače počeo da igram u Bubi uhu na 29. predstavi, kao zamena za Etijena Sobara. Ovo je inače prva predstava u kojoj igram Šandeviza i Poša, dvostruku ulogu. I to je kao glavna uloga i nekako mi je izuzetno drago što igram ulogu koju je igrao pokojni Nikola Simić. Aplauze na otvorenoj sceni zaslužio je Andrej Pipović za maestralnu kreaciju Camilla Šandebiza, mladića sa govornom manom. Mnogo je lakše nego što izgleda, samo ćemo krenuti pitati ovako, nehoda, spojite jezik sa njepćem i onda to tako ide. Nije mnogo teško zapravo. I dok smo se sa Bubom u uhu slatko smejali, predstava Fajront naterala nas je da se zamislimo nad društvom u kome živimo, u kome se vrednuju samo privilegovani, bogati i popularni, u kome smo gluvi za nevolje drugih i u kome je nemoguće pronaći poštenog čoveka. Ti igraš čoveka kakav se, ajde da kažem, pa skoro da i ne može da sretne danas u Srbiji. Pa teško da možemo naći na takvu osobu, da, koja je donekle ostala i detinjasta, mislim, detinjasta čista kao dete, donekle. A opet ostaje da se izbori sa društvom kakvim smo postali i da nađe neki način, ali bojim se da ne uspe u tome, ipak se odlučio na samoubistvo. Beogradski amaterski teatri stalni su gosti Festivala kulture mladih Srbije. Mi smo već 5. put ovde i zaista, znači to nam je nešto kad idemo u Knjaževac kao da idemo ne znam gde u neki grad, toliko je to i prijem i sve u organizaciji sjajno da prosto zahvaljujem se Knjaževcu. Obe predstave, kao u ostalom i sve na prvom prkosu, igrane su uprkos neklimatizovanoj sali pred prepunim gledalištem u velikoj dvorani Doma kulture.